vaša prva ideja je da pišete o Sarajevu. Šta vas je natjeralo da promenite to? Pa, ne, uglavnom, obe ideje me jako zanimaju, ali uglavnom je nedostatak arhivskih podataka određenog kvaliteta kako bi film ceo imao tu, taj kvalitet. A potrebni su vam arhivski podaci za ovo što sad radite? Ne. Vi govorite o romskom detetu čije su prava ugrožena. Zašto mi se davali pitanje neka vaša prava koja su takođe ugrožena? Zato što smatram da je ovo marginalna grupa koja je mislim, čije prava su posebno ugrožene i na čije ugrožene njihovih prava ne smatram da je društvo da ono obraća pažnju i mislim da je potrebno posebno skrenuti pažnju na taj problem. A što je se toliko pogodilo i nagnalo da pišete o tome? Pa, prvenstveno odnos mojih drugova i drugarica u školi i to mojih najbližih drugova i drugarica koji su navodno veoma liberalni i nisu rasisti, mislim kako se oni izjašnjavaju, ali opet ga je određenu vrstu otklona prema deci i uopšte ljudima romske nacionalnosti i tu jednu vrstu osude i stava kako su oni sami krivi što nisu obrazovani, kako je to sve uglavnom njihova krivica, ne krivica društva i i moja želja da pokažem kako to nije baš tako. Aha, kako se vi lično osjećate po tom pitanju? Kako se lično osjećate? Pa mene taj problem veoma pogađa, zato i pravim ceo film o tome. Dobro. Da li mislite da ćete da uspete da prinesete ideju da, koju ste želeli? Kad napravim film ili da li ću uspjeti da napravim film? Ne, kad napravite film, da li ćete uspjeti da prinesete ideju koju ste želeli? Pa ja ću dati sve od sebe, ali niko ni, mislim, ukoliko se koristim svim elementima koji su za to potrebni, trebalo bi da je uspjeh izvestan, ali ne mogu da ga radim. Dobro, zahvaljujem. Aha. Kad? Dobro, ćemo se zamijeniti. Dakle, ti si bila jedna od učesnica škole ljudskih prava koja je ove godine održana u Bečeju i mene zanima kakav je to uticaj imao na tvoje dalje bavljenje aktivizmom i opšte ovom tematiku. Na početku bih vas ispravila, prošle godine je bio seminar ljudskih prava u Bečeju, osnovna škola, a ove godine je napredna. Da, imala je veliko uticaj na mene, s obzirom na to da sam odmah posle toga osnovala sekciju koju sam nazvala po jednom predavanju. A to je aktivizam, tako da, iako me pronašla sam se tu, tako da sam sve to i realizovala. A da li neki predavač ima poseban uticaj na vas? Pa, moram priznati da jeste, zato što smo se našli tu po potrebama i po... Ja, u kojoj meri si se bavila uopšte ovim temama, tim temama ranije i uopšte koliko si bila aktivna? Nisam se bavila uopšte, sam zrlo na to da za to nisam znala. U smislu nisam ni imao ko da me pokrene iz tog mi htjela. Dakle, to bi uključeno. Da, definitivno. Dobro, bila si autorka više projekata Najslabija karika i planirala si da organizuješ emisiju na ovom seminaru, mada su se pojavila neke poteškoće. Da li će emisija biti realizovana i u kom formu? Pa ja se nadam da hoće, ja putem apelujem na sve učesnike kampa da se prijave i da učestvuju, zato što to nije ništa opasno, zato što bi trebalo da nas opusti. A zašto misliš da je važno da ta emisija bude realizovana? Pa ne, mislim da je važno, prosto zašto je važno. Zašto je tebi važno, mislim, očigledno da se baviš ti? Zato što ću jednog dana biti voditeljka i svi meni najslabije karike. E sad, takođe si učesnica evo filmskog kampa Slobodna zona i koliko zapravo ti znaš šta predstavlja angažovanje dokumentarnog kampa? Pa ne bih sad detaljišeno angažovanje dokumentarni film je definitivno nešto novo što sam unela u svoj život. Moram priznati da sam jako zainteresovana za temu, s obzirom na to da tako mogu da iskažem neku svoju potrebu, prosto... Ali šta je to angažovani dokumentarni film za koji se zainteresuje? Pa ćeš ti... Šta za tebe znači, šta to predstavlja? Pa to znači da bi trebalo da predstavim neki problem koji bi trebalo da prenese poruku ostalima da treba da reši taj problem, da učestvuje, da se angažuje po tom pitanju. I kakav uticaj ti očekuješ da tvoj film ima na društvo i na promenu strava društva po tom pitanju? Pa, moje očekivanja su velika, s obzirom na to da sam ambiciozna, tako da mislim da će imati jako veliki uticaj, jer je ovo pitanje po tome jedne polovine populacije našeg
naše države. A kako planiraš da utičeš na njih? Sem da utice bude veliki. Tako što će pogledati film. Pa da, ali kakvu poruku treba tvoj film da prenese i kakve emocije da izazove kod nekoga, da bi ti bila sigurna da je tvoj film, mislim, izvršio ono što je trebalo. Prvobitnu ideju. Mudro pitanje. Tako što će posle tog filma verovatno vlast biti uzdrmana u smislu neće slušati naše potrebe, davat će nam novac da bismo realizovali. Ali vlast ne bi uzdrmana mnogo jači u stvarima od jednog filma o mladincima koji imaju problem da realizuju svoje lokalne zajednice ili nešto. Poenta je da ukoliko se mi svi skupimo i ukoliko mi pokažemo da postojimo, a ne samo da... Misliš da dovoljno da se samo ljudi skupe i da... Pa definitivno, to se pokazalo. Kako? Pa, koja god demonstracija da je bila, oni su donali neku odluku, kakva god odluka bila, a meni je bitan i taj mali pomoć. Dakle, ti smatraš da su demonstracije bila uspješ? Mislim da ovde ne govorim o tom. No. Mislim, pričamo šta je starija, koliko je ja, ne bih trebalo to. Dobro, ali kakav tvoj film? Pre svega, zašto ste se vi prijavili za ovaj kamp? Pa, ko za većinu seminara na kojima sam bio, prijavio sam se prvenstveno zbog druženja, zbog novih, drugačijih ljudi od mene, od kojih mogu nešto novo da naučim. A druga stvar jeste da bi spojio korisno i lepo. Kad kažem korisno i lepo, ne mislim pod korisno predavanje, a lepo pod druženje, već korisno i lepo i za predavanje i za druženje. A možete li nam reći nešto o vašoj temi? Moja tema, to jest ideja za temu kojom bih želeo da se bavim, jeste netolerancija, ljudsko pravo na izbor i paradoks u svemu tome, a konkretno tiče se vehabija, islamske radikalne struje u Novom Pazaru i odnosu između ljudi koji ne pripadaju toj islamskoj struji i ljudi koji pripadaju istom. Sad, evo, izvori tvrde da ste vi šejtanov sin. Šta vi mislite o tom, da li je to istina? Pa, to su zli jezici. A u suštini radi se o tome da imam jako dugačak jezik i da mogu da krećem svoje oči jako brzo. Valjda je to zbog toga to što... ne znam da kažem. Nije pa nebitno, zli jezici u svakom slučaju. Koji bi htjeli da naude meni, samim tim da me neki način obeshrabri i da sruši moje samopouzdanje jer svaki da sam ja velika konkurencija ovdje. Da li vam se dopada neko predavač? Pa da. Prvenstveno, profesorka koja predaje kako napraviti intervju, ona je, nažalost, otišla malo pre, moje srce je bilo baš slomljeno, da. Bilo je tu neko kokitiranje na predavanje, ali ne bih ne. Hvala vam. Dobar dan. Dobar dan. Recite mi prvo šta mislite o organizaciji kampa? Pa mogu vam reći da sam jako razočaran, mislim, prvi dan kad sam došao u hotelski sobom nisu bile džakuzi kada. Da. Što me jako razočarao, ali eto, polako se navikavam i plazma televizora nema nigde. Ja čovječ. Recite mi šta je na vas dosad ostavio najveći utisak? Da li ste pričali sa ostalim učesnicima, ali u sobama iznad tuš kabine postoji utičnica i jako se plaši kad god se tušina da mogu da premine. Da li u budućnosti planirate da se bavite filmom? Ili koliko uopšte važno ovo za vas? Pa da, naravno da je važno, mislim, to je ujedno i razlog zbog koga sam se prijavio na kamp. Sad možda će mi to biti neka smernica, ne znam, u životu možda ne znam. Ali imam jako želje da se bavim tim u životu. U nekom prevedenom smislu došli ste ovdje iz nepoznatih razloga? Ne, došao sam iz razloga da naučim nešto o filmu. Da li smatrate da ostali učesnici gledaju na vas kao na konkurenciju? Pa ne za sad. Ne za sad, zato što smo... Jer vam je tema jako loše ili? Ne, zato što smo u jako dobrim drugarskim odnosima sad. Mislim da još uvek ne i ne bi volio da gledamo jedne na druge kao na konkurenciju. Hvala. Thank you.
Za početak bih vas rado pitao kako vaš opšti utisak o taj opšte u organizaciji, ali prvobitno prirode. Da li ste ljubitelj prirode? Da, veoma. Ja planiram već dugi niz godina i oduševljena sam prosto to što mogu tu udišem ovaj divan svež vazduh naspram beogradskog smoga. Dakle, vaša tema konkretno je se bavi nacionalizmom kod mladih. Tako je. Da li ste nekada bili u neku ruku optuživani kao neka vrsta antipatriota ili slično usled vaše teme? Pa da, poprilično ustašeno. Tako razne neke stvari. Uh-huh. Kako ste se odazivali obično? Mislim, da li ste odgovarali na to ili ste smatrali da vam je to ispod časti, recimo, da su ovdje? Ne ispod časti, već prosto nije me uopšte doticalo. To je sve bilo samo zezanje manje više, tako da sve jedno ne. Uh-huh. Da, pa dobro, u redu, ali u svakom slučaju, nikad vas to nije povređivalo, mislim, ipak ljudi smo. Ne, apsolutno, oni su glupi, manje više. Dakle, vi imate da, sami nekih pogleda na te ljude koji su, dakle, oni su glupi? Ne, nije to tako, već prosto... Mogli da se obrazložiti to? Obrazložit ću. Kada je neko nacionalista, ekstremni i onda prosto ne može da razume zašto ja, zašto se meni ne dopada to isticanje naših obeležja, a netrpeljivost prema drugim narodima koji nas okružuju i samim tim ja postajem za njih ustaša, ne znam, anti-srpsko orijentisan. Da, naravno. Kako vam se kuhinja dopada u hotelu konkretno? Da li imate možda nekih posebnih zahteva? Pa, da, volim. Ja sam čak čuo da nemamo kavijara, odnosno da nemate vi kavijara, izvinjavam se. To je strašno. Da. Užas život. A dobro, red, ali preživeće. Dobro, barem ja ne šampanjac u redu. Pa ne znam, meni se žele dopada, uglavnom ne bih. Da li ste, konkretno neko pitanje o vašem radu, kako možete li da mi predstavite recimo temu vašeg rada, vašeg filma budućeg? Tema mojeg budućeg filma je nacionalizam među srednjoškolicama. U redu, malo dublje to, molim se. Malo dublje, pa. Da. Čemu smatrate, zbog čega smatrate da je to bitno, da li to sad postoje problem, da li ste vi to uočili ili nešto već, ili to radite uzoru, po uzoru na neki već film urađen? Ali zapravo nisam gledala ni jedan film koji se bavi baš konkretno tom temom, ali svakako smatram da postoji definitivno nacionalizam među srednjoškolcima, među velikim brojem srednjoškolaca, samo što mi to nije toliko doticalo kao poslednjih par mjeseci. I šta je taj klik koji vas je natjerao? Pa kada provediš svaki dan sa ljudima u učionici. Neka kap koja je prelila čašu konkretno? Ne postoji nijemoga, prosto hiljadu puta ponovljene pesme i stavovi, ti se smuči. Mm-hmm. Prvo to će biti dovoljno. Hvala vam. Hvala vama. Dobro, da se zamenim. Dakle, dragi Nikola, što je tebe najviše privlači u filmu? Pa, ne mogu to da nazovem privlačnošću, već osjećam u neku ruku dužnost na neki način, da se to prikaže, da mediji na neki način budu umešani u takvu temu, jer Ne, ali ja tebe pitaš što tebe u filmu uopšte prilači. Aha, uopšte u filmu, pa ne znam, neka misteriozna strast, nešto me... Nešto lično, suviše da bi pa, zvorio. Ne, mogu samo da kažem da čak ni ja nisam siguran tačno šta. Znači više instinktivno. Više instinktivno, da, svakako. Pa dobro, što tebe više interesuje, igrani film ili dokumentarni? Pa konkretno igrani film. Zašto? Pa nisam tačno, ne mogu to tačno da obrazložim, to vjerojatno upada u ono polje te mistične strasti koje posjedujem, ali
Recimo jednostavno da sam usput i veliki ljubitelj književnosti, tako da su mi igrani filmovi svakako interesantni. Mm-hmm. Pa što si se onda ovde prijavio ove dokumentarne igre? Nažalost, u Republici Srbiji, kako sam ja shvatio, nema neki pretjeran izbor što se tiče ovakvih seminara i ove, jednostavno znanje o filmu mi je vrlo neophodno trenutno i sada zato se nalazim ovdje. Bolje ništa nego ništa. Pa ne bih tako to nazvao, ali recimo. Dobro, i što tebe ovde u kampu od hotela pa do predavanja najviše interesuje? Pa konkretno predavanje. Zaista osjećam potrebu da se predam potpuno u sigurne ruke svojih predavača i... To je hrabra izjava. Da, vrlo smelo svakako, impresivno za ne. Da, impresivno, da. Ove, pa dobro, ali šta od predavanja? Šta, da li nešto pa, što za tek sad, treba da dođe? Ne, za sad, pošto bukvalno ovaj, ne posmatram budućnost ovih predavanja, odnosno buduća predavanja, nisam uopšte razmišljao o njima i za sad me je dramaturgija veoma zainteresovala. Dobro, Niko. Hvala. Evo stvarno bez malo tišine još za ovaj intervju i bez šuštanja. Koja je tvoja osnovna motivacija za ovaj kamp? Moja osnovna motivacija je to što sam veoma zainteresovana za glumu pre svega, ali onda i za režiju i za scenariju, s obzirom da sam imala nekog iskustva u tom pogledu. Pošto sam u školi inače radila neku vrstu, tako reći, mini dokumentarnog filma i to me veoma zainteresovalo. A i smatram da bih neki moji filmovi mogla, recimo, da promenim pogled na ljudi i sam njihovu svest. Koliko si zadovoljna programom koji se ovo sprovodi? Jako sam zadovoljna i dopada mi se to što je sve raspoređeno po danima, imamo dramaturgiju, režiju, montažu i tako dalje i smatram da su profesori zaista kompetentni da nam pruže to znanje i da u roku 15 dana, zastavili ste jedan kratak period, steknemo neko minimalno, ali opet veoma važno i osnovno znanje iz tih oblasti. Koliko zaista ti lično želiš da snimiš film? Kolika je tvoja želja da ga snimiš? Ja zaista želim da snimim taj film jer svakog dana gledajući na televiziji pre svega neke novinare, a potom ih slušajući profesore u školi nailazim na upotrebu nekih besmislenih reči, sasvim nepotrebnih u svakodnevnom govoru i žela bih na neki način da podstaknem ljude da razmisle o tome i da umanje zapravo upotrebu tih reči u govoru jer su najbesmislenije. Kakva je tvoja procena ljudi koji su se okupili ovde na kampu, našim drugara? Da, meni je divno kad na jednom mjestu mogu sresti puno različitih ljudi i smatram da upravo iz te različitosti može da se dosta nauči i da se prošire različite iskustva i da se, jer recimo bečki lekar i sociolog Jakob Moreno je rekao da ukoliko su ljudi što više različiti, a ukoliko se grupišu na taj način da će se družiti slični, onda je uspjeh očigledan. I na kraju šta očekuješ od kampa? Od kampa očekujem da dosta naučim, pre svega iz ovih oblasti koje sam pomenula i naravno da steknem prijatelji na ovom kampu, a ostalo će samo doći. Hvala vam. Hvala vam. Ovako, zdravo Bojana, ja bih tebe pitala, s obzirom da ideš u dizajnersku školu, koliko ti to pomoglo bavljenim filmom? Pa moram da priznam da sam se do sada jako malo bavila filmom. Odnosno, bavila sam se nekim drugim stop trick tehnikama i tako dalje, koje su više vezane za formu, likovno i tako dalje, odnosno na taj način sam pristupala filmu, dok je angažovan dokumentarni film nešto potpuno drugačije, ali svakako da mogu neke stvari da pomažem, da povežem. Da. A reci mi, dakle, rekla si da si imala nekog ranijeg iskustva u bavljenju filmom? Kako? Pa, da. Da, ali angažovan u dokumentarnom ne? Ne. Dobro, reci mi ovako, od 1 do 5 možete da mi oceniš profesore koji ti predaju na ovom kampu? Na ovom kampu? Pa jako sam zadovoljna profesorima. Sada nisam baš neka pristalica ocenjivanja, broj mi ne znači baš puno u životu, ali neskromno ću reći 5. Neskromno? Ili skromno? Ali to znači da ste zadovoljni koji predavaju? Zbunjujete koleginicu. Evo ako recite mi, imam jedno pitanje. S obzirom da ovaj projekat finansira Evropska unija, da li ste očekivali politizaciju na časovima? Iskreno nisam pretjerano razmišljala o tome. Došla sam ovde prvenstveno zbog druženja i znanja koje mogu da dobijem ovde.
tako da me to zaista ne zanima pretjerano. Ne znam da li je to u redu ili ne, ali imam 18 godina. Da, da, ne, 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 da li ste očekivali? Ili... Nisam razmišljala o tome, da, niste, ali s obzirom da je znanje povezano sa časovima, da li to utječe zapravo na sticanje znanja i na neko usmeravanje? Pa ja ne vidim da ovde iko ima neki pretjerani uticaj u političkom smislu, zapravo uopšte ne. Ovde pričamo o filmu, tako da... Da. Hvala vam, a želeo bih samo još jedno pitanje da vam postavim. S obzirom da ste vi izabrali temu koja govori o izgubljenim stvarima, recite mi da li ste vi izgubili nešto jako drago vama i recite mi šta bi to bilo? Pa, ja bih preformulisala svoju temu. Bavim se iskustvima ljudi koji su izgubili nešto, dakle ne predmetima kao predmetima, već osjećanjima ljudi. I svakako da sam dosta toga verovatno izgubila, ali sada ne bih to podelila. Hvala. Ajmo tiho. Dobar dan. Evo ovako, pre svega pre nego što počnemo, mene zanima da li ste vi spremni da odgovorite na ova pitanja koje ću vam postaviti? Pa šta što ste upali? Ne, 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 Kamp Agar angažovanog dokumentarnog filma kvazi 14 učesnika. Mene zanima šta ste vi trebali konkretno da uradite da bi se našli među ovih 14 polaznika? Nije bilo komplikovano toliko prijaviti se. Naime, trebalo nam je samo želja da učestvujemo na kampu i jedna ideja o tome o čemu bismo mi želeli zapravo da snimimo film. Vaš dokumentarni film se bavi problemom zagađenosti životne sredine. Kako mislite da se sa tim problemom bavite preko jednog filma? Pa, preko filma želim zapravo da prikažem pravu situaciju, da prikažem pravu situaciju i jednostavno da probudim svest ljudi i njihovu odgovornost. A kako mislite da će vaš film uticati na to da ljudi promene tu odgovornost? Kako bi vi njima konkretno pokazali na taj veliki problem? Pa jednostavno prikazala bih trenutno stanje, to bi bilo sasvim dovoljno. Zatim ono što je do sada učinjeno, ono što je one akcije koje su bile uspešne, one koje nisu, to bi bilo sasvim dovoljno da ljudi primete koliko je... svako kao individualac je bitan. A koje ste konkretno akcije sproveli i da li su vam one pomogle? Pa, ne bih sada govorila o svim akcijama jer ih je bilo zaista puno. Neke su bile od pomoći, neke, nažalost, ne. Pošto znamo da ste borac za ekologiju, da li imate ličnu motivaciju? Da li vama taj odnos čoveka i prirode konkretno nije osnuti? Izvinjam se, pitanje bi glasilo, koja je vaša lična motivacija da snimite ovakav film? Pa, pre svega mislim da svako treba da bi svako trebalo da razmišlja o ekologiji, ne samo neki zaljubljenici u prirodu. To se tiče svih nas i to je to. I onako, za kraj, koje predavanje nije ispunilo vaše očekivanje? Pa, moja, nema predavanja koje nije ispunilo moje očekivanje, jer ja sam tu da saslušam sva predavanja i naravno iz svakog predavanja uvek ima da se izvuče nešto korisno. I da li biste sada nešto poručili mladima? Kako bi konkretno mogli da pomognu da ovaj vaš film bude urađen, ako ne snimite putem ovog kampa? Pa, ako ne snimim film putem ovog kampa, ne vidim kako bi mladi konkretno mogli da mi pomognu, ali mogla bih sama da se potrudim preko nekih organizacija da to zaista učinim. Hvala puno. Hvala vam.
ste pristali na ovaj razgovor. Za početak, želeo bih da vas pitam, znali ste da će u ovaj kamp dokumentarnog filma biti primljeno 14 učenika. Koliko vam je bilo zapravo važno da učestvujete kada ste se prijavili? Pa jedna mala ispravka, prvo je bilo reći o 12 učesnika da će proći. Na sreću prošlo je 14, kažu da ljudi nikad nije dosta, pogotovo ako su oni kvalitetni. A vaše pitanje je konkretno glasilo, tačno zaboravio sam. Koliko vam je zapravo bilo bitno da... Pa bitno, ne znam u kom smislu. Prijavio sam se čisto jer sam radoznao, želeo sam da pokušam kada bi ovdje došao da vidim uopšte kako bi radili i tako nešto. Mislim, sada imao neki određen cilj da sam došao sa nekom konkretnom idejom da snimim i da sam ja baš taj koji bi trebalo da realizuje takav jedan projekat. Znači, došli ste bez nekog cilja, a da li ste se ipak bar malo pribojavali konkurenciji? Ipak niste znali koliko će konkurencija. Pa, apsolutno, možda baš zato što je ovaj kamp jako dobar, možda sam baš zato mislio da moja priča, odnosno moja ideja za taj dokumentarni film neće ispuniti ta neka očekivanja koja su ovdje postavljena, međutim ja sam ipak prošao igrom slučaja, tako da nisam uopšte razmišljao o toj konkurenciji. Pa, ali vi u svoj ideji za svoj film govorite o deci ulice. Meni se čini da je to prilično ozbiljna tema, tema koju treba ozbiljno pristupiti. Koliko je vama zapravo bilo bitno da se snimi taj film, da javnost to vidi, obzirom da, kako kažete, došli ste bez nekog posebnog cilja? Pa ne znam u kom smislu mislite cilja, bez cilja. Ja sam se ovdje prijavio čisto iz radoznalosti da im da li bi prošao. A što se tiče cilja, konkretno sada kad sam već polaznik, apsolutno da imam cilja, to je ni manje ni više da ja baš budem od tih 14 da snimim taj film. Pa dobro, ne govorim sada, ja bih se fokusirala na vaše razmišljanje dok ste se prijavili, dok vas nisu primili. Da li ste smatrali da ovaj kamp neće biti toliko bitan, da ćete uspjeti da snimite taj film? Kako neće biti bitan? Ne, bukvalno da neće biti bitan, ali da neće biti odlučujući faktor. Da ćete uspjeti da snimite film? Apsolutno da, baš apsolutno tako. Razmišljao sam uopšte, iako ne bi došao do ovog kampa, preko dosta nevladinih organizacija, mislim da apsolutno mogu da se iskupe sredstva, da se snimi jedan zaista kvalitetan i poučan film, bez nekog velikog budžeta. Hvala vam. To je zanimljivo. Znači, vi ste... A što je malo zanimljivo? Zanimljivo je to što ste, što se primjećujem, angažujete u vezi filma, što ste zaista samouvereni i što ne dozvoljavate da vas neka konkurencija sputava. A vi ste ipak primljeni u kamp i za kraj bih vas samo još pitala kakvi su vaši opšti utisci. Što se tiče kampa ili filma? Pa što se tiče kampa, mislim da je zaista ispunio moje očekivanja. Sve je na visokoj potpetici i to je to. Hvala. Hvala vam. Kako se osjećate što ste postali deo tima Slobodna zona? Pa ja sam presrećna. Kad sam konkurisala za kamp, rekla sam ja moram tu doći da vidim samo šta se dešava. O čemu ste pisali u radu? O trafikingu, odnosno o tome kako sprečiti trgovine ljudima. Zašto ste izabrali baš to? Pa zato što već dugo vremena predajem srednjoškolcima o trafikingu i bila sam na seminaru na Gričeverama i smatrala sam da to je jedna tema koja je danas jako zastupljena i koja u stvari to je nešto što bi trebalo sprečiti taj zločin. Pa zar ne mislite da ima već dovoljno filmova koji su snimljeni na tu temu, po čemu bi vaš film trebao da bude toliko poseban da bi toliko zainteresovao mladi, da bi se oni angažovali? To ćete tek vidjeti. Dobro. Od koga ste dobili najveću podršku da istretu u ovom projektu?
Pa najviše od svojih roditelja i od društva, iz škole, iz strane prijatelja. Dobro, i za kraj mi samo recite kako se slažete sa vašom cimerkom. Divna je. Divna je. Dobro, hvala vam. Dobar dan. Recite mi kako ste saznali za ovaj kamp? Pa moja profesorka je dobila prijavu i eto, želila da ja napišem i ja sam zbog nje to i uradila. Samo zbog nje? Prosto volim da pišem, volim književnost i nije mi bilo teško da napišem, nisam očekivala ništa, jednostavno sam samo to uradila. Čujem da ste pisali na temu Rock Village-a, da li, zašto ste baš tu temu izabrali? Pa zato što za Rock Village generalno čulo je mnogo ljudi i iz Srbije i iz cijelog sveta, ali za Banatske Sokolac i za samog organizatora Mirka Miljuša ne zna niko. Nisam pisala samo o Rock Village-a, ja sam pisala Mirko Miljuš uspomene i sećanja. Znači, eto, da se saznaju odgovori ko je Mirko Miljuš i gde je zapravo Banatski Sokolac. Da li postoji mogućnost da ove godine nema tog Rock Village-a? Naravno da postoji, ako Hemofarm ne da obećanu binu, Rock Village-a neće moći da bude ove godine, neće moći da se drži. Čula sam da ste dobili prvo mjesto u Somboru, o čemu se tu u stvari radilo? To je bio nezavisni sindikat prosvetnih radnika koji već godinama unazad organizuje daje neke teme na koje mi pišemo radove. Ova godina tema je bila Otvori knjigu, otvori vrata, ja sam napisala rad i osvojila prvo mjesto. Čestitam. Hvala. Da li ste imali možda neke predrasude u vezi ovog kampa? Nisam imala nikakve predrasude. Dobro, i za kraj samo da vas pitam, da li mislite da će vaš film biti snimljen? Verujem u to. Zašto ste se prijavili na konkurs? Prijavio sam se na konkurs zato što sam imao veliku želju da realizujem ideju koju bi se javila već odavno po pitanju ove teme za film. U redu, a zašto ste izabrali baš temu vezanu za gamer? Mislim, da li ste imali neka iskustva vezana za to? Zbog velikih predrasuda koje se javljaju među ljudima. Ljudi smatraju da su gameri narkomani, ljudi bez budućnosti, a postoji mnogo njih koji su već svoju budućnost uredili tako da je ona uspješna, a pored toga su veliki igrači i mnogo igraju igrice. U redu. Da li ste zadovoljni hranom u hotelu? Jesam. Da li imate dovoljno slobodnog vremena za van nastavne aktivnosti? Što se tiče van nastavne aktivnosti, imamo dovoljno slobodnog vremena koje može nekad i previše. I dajte mi 5 razloga zašto mislite da vaša priča mora biti izabrana za snimanje dokumentarnog filma. 5 razloga? Da. Osvješćivanje ljudi, zanimljiva tema, novac, slava, uspjeh. Hvala vam. Kako ste došli do... Kako ste došli na ideju da snimate film o plastičnoj hirurgiji? Pa zato što je to u posljednje vrijeme aktualna tema i mislim u Srbiji je to na neki način tabu tema i teo sam eto ovim filmom da se malo više govori o tome, mislim da ljudi budu slobodni. Vaše mišljenje, zbog čega je ta tema tako popularna u Srbiji? Pa, stvar je u tome da trenutno nije baš nešto popularna, ali ja želim ovim filmom da, eto, da se malo više govori o tome i da sve te osobe, mislim, iz tog javnog života koje su radile te operacije, da ne kriju to, nego da, mislim, normalno pričaju o tome, što je normalno. Smatrate li da je to nešto toliko bitno da svi treba pričati o tome? Pa ne, ali stvar je u tome da oni kriju to što su radili, da ne pričaju o tome, mislim, da lažu. Da li biste vi uradili neku plastičnu operaciju? Trenutno ne. A smatrate, kad biste uradili, da li biste pričali o tom javno? Pa, mislim što da ne. Hvala. Hvala.